Dobro. Evo danas zapare što je bilo. Sada, konobara. Paže Kiko, ubrzo se vraćam iz Amerike i onda ću kupiti dosta bikova jača, bike napada i prikolica, tio ne tio. Ja se moram vratiti nazad na privremeno odredište, privremeno boravište. Neka budu pripremni Adi Smuhi će samo budi varpak u svoji bikova. Ključ to. Šamija, goni ga, Šamija. Aj, Zeću. Ja da mislim da je ovdje 2-0. On je ispijan, je ovako. Smedere, ba, zelo. Da vidimo, da vidimo, ko će biti bolji, ko će biti jači u ovom paru. Viki Šaronja je na prodaju izgubio, pobjedio i prikolicu Kiku prodaje stočnu. Obratite se. Zbog odlaska u Ameriku, povratak nazad za 2-3 dana. Vjerovatno nekome treba prikolica, nekome biti, a može i u paketu. Sudiju ne smije biti pristran. Može malo podrške za Mehmedovića i za Šamije publiku. Došlo do vrlo sudara. Kiko diže ruke, pozdravo Kiku Mehmedovića i neka mu je sretan povratak put Amerike, a također i vjača Šamije. Mari Dario Šamija. Ne znam, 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 ne
dobra borba je. Hošar! Hošar! Ispada dobra borbica. Šta Šamije raspada? Kitko Mehmedović, ne znamo dakle. I kao sam ostao sam vam dužan danas sa muzički dio programa, vi koji ste kasnije došli, ja ću još jednom ponoviti, će nas zabavljati maestro na klavijaturama Haris Hajdarević, Arnela Botić, ženski vokal i Zvezda Granda, nikad nije kasno. Alen Bešlija, posle nam dolazi gošća dana Maja Marijana. To nešto živiti, nije to nešto živiti. To nešto živiti, to gore. Više je straha što je bilo. Da. Slavio, mora pobijeti svaču. Javio nam se i Huskić iz Kalingrada, kaže Azam je pozdrav moj raju, pozdrav dole sve, danas je moj maca, vodi bitku, ali moram ja da radim na rudniku u Kalingradu, Sanskom mostu. Ove to mi? Ja. Neću to, to je 15. Šta neću? Ne, ne 15. Šta? Moje zame, to je bilo kako preživi, nisaće istorije. Prvi deset je Jesu Paljković Vidikovac sa svojim braćom sinovima. Pozio Lenu Koridu i dobar Teferić. Čuvaj se Kiko, čuvaj se Kiko! Publiko, može li malo aplauz za podrške za ovu borbu publiko? Zasluži oba Biki Bodača, Kiko i Lajšanije! Jesi Kiko, isto obrve. I viđe Naho Pantića ga visoko. Zira, zire, šta si sve spremio? I ovdje jedu za lijep ispre, slabo. Dobra borba, sigurno! Zeća Marina i Darija Šamije i Medved i Šaranja Kike Mehmedovića. Nije Šaranja. Šaranja Kike Mehmedović, Zekonja Marin, Šamija. Darija Šamija. Kiko je nestrpljiv. Često mi rekao 2-0, mogu biti 4-0. Kiko je nestrpljiv. Volio. Ne ti čovjek pobijedba da prodaje. Gdje je Lunčić? Pozdrav, pozdrav, zavijeli. Tišnji, tišnji. Foko zeće vam. Ovako, gledajući. Prošlo subotu smo bili u ključu i Mehra Pajić je danas došao da podrži. Braćo Krajtaz. Natiraj ga Kiko, jači! Natiraj ga ljudi! Kiko, glani ga, jači! Kad kaže Kike, onda se približite bikovima vodačima.
Ja mislim, odavno neće.
Nio, koji je? Hoću. A. A, Braća Kajta su danas i pripremili za najboljeg igrača, najbolju igračicu po 100 krajinova i za najstarijeg posjetioca po 100 krajinova. Znači, odredili su tako, pa će se igrati jedno veliko kola ovdje ispred i odredit će oni, Žini će odrediti ko je najbolji igrač, najbolja igračica i najstariji posjetioc uz dokaz lične karte. Borbica, Ljubas, Marko, stručni saradnik danas je Ljubas, Marko. Stručni komentator je Ljubas, Marko, on ne smije komentarisati. Ništa naglaš. Ljubas, Marko, recite nam nešto o ovoj borbi. Vrh borba. Bolji će pobjediti. Vrh borba. Vrh borba. Dobra borba.
A koga tipuješ, Ljubas Marko? Ljute Tudari. Na koga tipuješ, Ljubas Marko? Na Mudrolkova je, Šaronja. Šaronja? Na njegovu Mudrolku. A ja ću je zeta, a ovaj će uzeti Mudrolku. Toplet pozdravima ti od MPS-e Busovača, Danijela, Jadnjela Kukana, Zine Zine, dobre su dobri sa stadionu. Aj mlad momak Selver Karnić Putović i 22. 10. Lokalitet Putović i Senica. Ima dosta korida još i najavljeni. 3. 9. Stražbeni Sanjeg Muskanović Vrnovići. Da tako Meho Hidanoviću. Ima također 3. 9. Home Kupršani. 24. 9. Admir Lapandić. Lapandić i kaže, ja se me pozdravi, pozovi i najavi. I kamioni autoprevoz Kema Novi Trovnik danas su stali, miruju i odmaraju. Točkovi su danas u miru su Kemu. Sveta ti je na cestama. Ja rekao hoću. Ali Kemu Kajtas, braća Kajtas, danas su bezbjedili i lijepe daje za šankovima. Kaže, manje gledajte u dane, više u pive. Je tako, Nera? Neću ja to reći, Nera. Marijana, ima razlog, Marijana će to, ona Marijana. Marijana dolazi, svi će doći. Također, osoblju želimo sretan rad danas koji su u službi Kajtaza. Lepa Lukić pjeva. Pa će se ovako kazati, tako Kemo, ako niste zadovoljni, odmah recite. Jer danas smo mi u službi vas. Lepa vrena, jo. Lepa vrena, još nisu drugi. Dobro si vam rekao 2-0. Ostanite vi na svojim mjestima. U eurima. Tako je, polusica se, kaže Kike. Neka oni odluče kada Kike kaže da idete Bikovima. Onda im priđite, glavni sudija. Sad ćemo ući šako. Šarija pobjeđe Kiće Milinovića! 4 bolice. Šta kaže za stručni komentator? Dobar stručni komentator. Jani, i on prođe jezik. Čio? Mislim nešto.